Pridružite mi se u klubu prijatelja UNICEF-a. Redovnim mesečnim donacijama UNICEF-u, malim ili velikim, direktno pomažete da se poboljšaju uslovi za rast i razvoj dece. Prijatelj je neko kome verujete, kome se obraćate u nevolji. Lepo je biti prijatelj, ali lepo je imati prijatelja. Deca ne smeju da čekaju. Nema popravnog. Zato im pomozimo sada.